ovaj snimak pravim samo da se vidi i da se čuje šta se radi na mostu i u kakvom je stanju bio pre nego što se srušio. Ovde se jasno vidi dotrajalost konstrukcije, to je koliko je rđe i neodržavanje uzela maha. Znači, svi ovi bočni nosači, koji su glavni nosači dela trotoara i ograde, su izuzetno lošem stanju zbog neodržavanja. Evo kako izgledaju, ne mogu bliže da priđem. Kompletno su zarđeli i to poprilično. I sad je jasno zbog čega hoće da pretvore ovu pešačku zonu. Jer ukoliko žele da naprave da ovo bude opet most za normalan saobraćaj, morat će da rade kompletno novu konstrukciju. Ili ozbiljno da rekonstruišu postojeću, zato što se jasno vidi da je sve propalo. Evo, trenutno skidaju tamo kolovozni sloj, koji nije debeo. I ostaje konstrukcija ispod. I naravno u ostalim fazama kako gule most i kako ga rade, opet ću da dođem da snimim, da se vidi, da se dokumentuje na šta to ličilo i kako izgleda nemar vlasti unazad u kontinuitetu. Znači, baš ih briga da rade preventivno, samo leče ako mogu nešto da izleče ili eventualno da naprave priču kao sada, evo, pretvaramo u pešački most, samo zato što je dotrajao da bude saobraćajni. Naravno, hvala im svima što postoje.